Evo, mi smo baš sada u utorak imali jedan sastanak sa našim direktorom inspektorata za rad, gde nas je čovjek obavestio da ćemo mi u 2017. godini osnovni cilj inspektorata za rad i ministarstva za rad pre svega biti bezbednost i zdravlje na radu. Postoji strategija ministarstva za rad koja je od 2013. do 2017. godine, gde se zaista pokušava da se toliko toga učini u oblasti bezbednosti i zdravlja na radu, gde ćemo bukvalno sve naše snage, pored one oblasti rada na crno, sada u 2017. godini usredsrediti pre svega na kontrolu primene propisa i oblasti bezbednosti i zdravlja na radu. Prosto i naš direktor je nama rekao da mi moramo da svim snagama, svim naporima, da bukvalno ako trebamo i vikendom da vršimo nadzore, da budemo prisutni i na gradilištima gde se najviše događaju povrede, a gde ste rekli da pre svega Pirotski okrug ima toliko gradilišta, od koridora 10, od Tigar Tiresa koji sada završava, ali kako čujemo ponovo će nešto graditi, od građevinskih objekata i zgrada koje se rade u Pirotskom okrugu, od puteva, od svega toga što se pričamo o nama. Upravo to, Pirot je gradilište. Tako je, tako je. Pa vi sami znate, gde god krenete, nešto se radi. Da li se asfaltira put u ovom selu, ili se sređuje vodovod u drugom selu, ili se zida zgrada u naselju Senjak, ili se radi koridor 10 od Bele Palanke do Dimitrovda, bukvalno. Pirot je zaista jedno veliko gradilište. Ja se zahvaljujem i kolegama iz drugih okruga koji su dolazili ovde da nam pomognu u svemu tome i u primjeni propisa. I brojke koje mi imamo, nama možda su i gode, da mi nemamo mnogo povreda na radu. O tome ćemo kasnije. Ali prosto nekako su i ljudi u ministarstvu za rad i u inspektoratu za rad shvatili da, i mislim da i oni imaju osjećaj da su se poslodavci i radnici malo opustili što se tiče bezbednosti.